Dobro veče, poštovani prijatelji sporta. Zonu sporta večeras radimo u nešto izmenjenom ambijentu. Izašli smo dašle iz studija televizije Zona Plus i nalazimo se ovde na stadionu Čair, dakle na sportskom polju, na sportskom terenu. Večeras ćemo pričati o fudbalskom klubu Radnički, o tome dokle se stiglo i kakva su očekivanja. Razgovarat ćemo sa šefom stručnog štaba Nenadom Latovićem. Pre svega, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Da vam poželim da se ovde osjećate kao kod svoje kuće i kao domaćin, što i jeste u neku ruku. Hvala puno. Evo, u Nišu ste dva i po meseca, neki sportski klubovi još uvek nisu ni krenuli da se takmiče, a za Radničkim su već neke velike utakmice, krenulo i prvenstvo, pa evo da napravimo neki presek, koliko ste zadovoljni učinjenim do današnjeg dana? Pa dobro, sigurno sam zadovoljan samim tim što smo probali, da kažemo, u Evropi, prošli to prvo kolo, kažem, nažalost drugo kolo smo izvukli Makabija, koji je realno mnogo u ovom trenutku ispred nas, što se kaže tiče financija i budžeta, ali kažem, žao mi je, zato ostaje samo žal za Evropu, prvo pričamo o Evropi, jer smo iz Evrope ispali, što prvu utakmicu smo igrali tamo bez 4 standardna igrača, što smo primili taj u Tel Avivu, taj gol iz penala, vrlo naivno, i ovdje smo prvi gol primili, autogol sami sebi dali. Mislim da bi odigrali još jednu mnogo bolju utakmicu, da smo i tamo igrali sa najjačom našom postavom. Što se tiče domaćeg prvenstva, startali smo jako dobro. Od 4 utakmice imamo 3 pobjede i samo 1 poraz od Crvene zvezde na Marakani. U te 3 utakmice koje smo pobedili smo odigrali jako dobri. Protiv Crvene zvezde smo pokazali koliko možemo, šta možemo, da izrastamo jedan ozbiljan tim, ali opet kažem, ja još nisam naravno zadovoljan kako to sve izgleda. Iako smo sad trenutno imamo 9 bodova i delimo to prvo mjesto sa Crvenom zvezdom, Radnički mora da igra još bolje, da još uigranije, jednostavno, ali sve je to jako teško za tako kratko vreme uigrati, jer ovaj tim dovodimo igrače, mi ih dovodimo i sad. Evo, Drinčić je potpisao pre 3-4 dana, trenira s nama 2 dana i odigra utakmicu. Tako da kažem, Grbić, Haskić, Raša, Crni, Todorovski, da nabranem sad sve, Slađan, to su sve novi igrači koji su sad tek došli i jednostavno, mi pobeđujemo, on ima i dobar kvalitet i naravno pobeđujemo naravno s podršku naših navijača koji su na svakoj utakmici naš 12. igrač, ali da bi delovali onako kao ja to hoću, moraš da prođe vremena, da bi se oni uigrali, da bi se osjećali na terenu i da ispunjavaju se one zahteve koje ja tražim. Ti zahtevi su jako naporni i oni znaju, sve ekipe koje trenu, oni moraju fizički da budu dosta pripremljene. Meni je nažalost ostavio da kažem što ja nisam mogao da spremim tim onako kao ja to mogu. Mi smo trenirali bukvalno samo 12 dana na okupu svi zajedno. Nismo mogli da prođemo taj aerobni deo što je jako bitan za 4-5 mjeseci takmičarskih utakmica. Tako da će biti ovdje uspada i padova. Jednostavno sve je došlo, ja sam došao ovdje, da kažemo, dosta igrača nije bilo. Neki su bili na odmoru, neki nisu, neki su da kasnili na pripreme. To jednostavno se više nikad ne sme desiti. Jednostavno Radnički mora da bude onakav kako to očekuju naši navijači. Da bude efikasan, da bude agresivan, da igra uvek na gol više i jednostavno to je moja filozofija, a filozofija i Radničkog kao kluba i njihovih naših navijača i daćemo sve od sebe da naši navijači budu ponosni na nas. Imali smo pravi praznik fudbala u Nišu, gostovao jedan veliki Makabi, stalni, da tako kažemo, učesnik Lige šampiona. Nismo prošli dalje, nije bilo ni sreće na kraju krajeva, ali smo mogli da vidimo gde se u ovom trenutku nalazimo. Jednostavno, na toj utakmici se videlo i koji igrači imaju kvalitet, jednostavno da igraju tako jake utakmice. Sa druge strane, mogli smo i da vidimo gde škripi. Pa dobro, sigurno, na velikim utakmicama se sve vidi. I jednostavno, opet kažem, ostaje žal, kao što sam malo čas rekao, što mislim da smo mogli još bolji rezultat napraviti, što smo napravili, znači tamo smo izgubili 2-0, ovdje 2-2. Siguran sam da tamo ne bi bilo 2-0 za njih, da smo igrali u kompletnom sastavu, ali jednostavno to je fudbal i naravno se nešto vidilo kod nekih igrača koji mogu, pred kojim može bude jedna blistava karijera, jednostavno Makabi imaju vrhunske igrače, 9 reprezentativaca, to su hitri, brzi igrači koji igraju oba pravca, koji jedni poslije mogu da reši utakmicu. Uigrani su, taj tim je na okupu već dugo vremena, samo njihov špic zarađuje 80.000 evra, mesečnu platu ima, njegove 2 plate, jednog igrača ko sve plate mojih igrača ovde, tako da kažem, ali ne igraju pare, igra kvalitet, igra karakter, jednostavno i neki put nekih što zarađuje mnogo više, nemoj znači da je bolje od vas. I ja sam to govorio igračima i rekao sam im posle utakmice, ono što je meni bilo bitno, da su pokazali karakter, da posle 2-0 se vrati na 2-2 protiv tako jednog velikog tima, to je veliki uspeh.
za nas bio, jer jednostavno obično ta timovi padnu, mi nismo pali, mi smo se digli, publika nas je nosila i čak smo mogli da preokrenemo rezultat. A ono što ostaje meni najveća žal kao trener, to što su Grbić i Haskins na 0-0 imaju 200% šanse i posle toga prima autogol. Da smo mi možda posjetili prvi pogodak, ko zna utakmicu u kom bi smeru išla. U svakom slučaju, bilo je što bilo, prvenstvo je krenulo onako otprilike kako smo i očekivali, 3 pobede u 4 kola, neki bolji poznavaoci fudbala u Nišu tvrde da do kraja godine, do kraja ove kalendarske godine Radnički ne bi trebalo da izgubi ni jednu utakmicu. Ne znam kako vi gledate na to. Pa dobro, sad, znate kako, ja sad ne mogu da kažem da navijači uvek imaju i ljubitelji fudbala. I ja isto bih volao da Radnički izgubi jednu utakmicu do kraja, ali prosto treba budemo realni, to je fudbal, ja Real Madrid izgubi utakmicu i Manchester i Barcelona koji kupi igrače po 100 miliona. Ja bih volao da se to desi, da mi ne izgubimo utakmicu do kraja, ali ako se izgubi neka utakmica, to je fudbal, jednostavno morate sljedeće onda da pobedite. Ja kao trener ne volim jednu utakmicu da gubim, ne volim trening da gubim i jednostavno ja to želim da prenesem i na igrače, da imaju taj neki moj pobjednički karakter. Jednostavno ja sve što sam u životu napravio do sada, napravio sam zato što sam borac i zato što uvek želim da pobedim i uvek smatram da svako mogu da pobedim. Nikad ne uzim utakmicu da je neko bolji od mene i da taj neko me ne može da pobedi, jer on trena koliko ja. Ali obojica se borimo za isto, za pobedu i jednostavno neko više veruje u sebe, ko ima taj karakter pobednički, oni pobedi, tu se igrači odvajaju, jednostavno neko može da igra u velikom klubu, neko ne. Neko se zadovolja malim, ja se nikad zadovoljam malim, ja uvek želim da napredujem i uvek želim da budem najbolji. Relativno ste mlad čovek, mlad trener, ali iskusan. Ili vam dođe nekad da jednostavno se svučete i da utrčite na teren? Pa dobro, naravno. Pa dobro, ja sam igrao fudbal dugo, igrao sam u Crvenoj zvezdi, bio kapitan Crvene zvezde, osvajao trofeje sa Zvezdom, sa Šahtjerom, igrao u Wolfsburgu. I jednostavno, znate kako, svi mi mislimo možemo još. Ja sam kažem kada malo trenera, ik da sam sad mlađi na 30 godine, da skinem od 5-6 kila, kako se zove, ja bi, ne bi meni ovaj mogu da da god. To je normalno, ja. Ali kažem, ja sam realan, kako se zove, niti ja razmišljam o tome, ja se samo želim da se bavim trenerskim poslom, ne volim one, ej, ja sam u to vreme moje, ne bi oni mogli da igraju. Ne, jednostavno, jedno vreme je bilo kad sam ja igrao, drugo je vreme sada, jednostavno, u moje vreme kad sam bio u karantinu, samo sam bio skoncentrisan na utakmicu, a sad, evo, malo savremeniji igrači imaju internet, imaju Facebook, imaju Instagrame, ja verujte mi, ja niti imam Facebook, niti imam Instagram, niti znam kako se rukuje s tim. Ne zato što ja ne znam, što ne želim da znam, ne želim da gubim vreme na takve stvari. Ne zanima mene ko šta jede, ko kakav sat nosi da ja to pokazujem na Instagramu. To je jednostavno, ja ne volim to, ali to se ne može zabraniti i onda igrači dosta vremena provode na takvim glupostima, umjesto da treniraju 2 puta nedeljno. Jednostavno u to vreme možda je bilo igrače, možda, kako se zove, uporniji koji su pravili dobru karijeru, a nisu, na primjer, imali takav kvalitet, da su bili uporni radili, a danas ovi koji imaju kvalitet, o njemu je dovoljno istrenera sat vremena dnevno i jedva čeka da on čim uđe gleda telefon, šalju slike, ali jednostavno to je tako i mi to ne možemo ništa promeniti. Meni je jako žao što je to tako. Pogledajte kad prođete po školsku dvorište, više deca ne igraju fudbal, više i takve stvari ne zanimaju, svi su na kompjuterima, svi su na telefonima, umjesto da budu po parkićima, po školskim dvorištima, da se takmiče, da igraju fudbal. Jednostavno, smatram da bi još više bilo talentovano djece. Koliko ste zadovoljni, kad smo već spomenuli igračku karijeru, svojom igračkom karijerom, igrali u Crvenoj zvezdi, da ste prošli sve mlađe kategorije, bili kapiten tog kluba, dali gol u derbiju, igrali za reprezentaciju Savezne Republike Jugoslavije? Pa, znate kako, ja sam prezadovoljan, jednostavno, znate kako, mnogo talentovane djece ima. Ja sam poniko u Crvenoj zvezdi, bio sam dete iz Beograda i uvek je teže detetu iz Beograda da nešto napravi u Beogradu nego igračima koji su sa strane. Ali jednostavno, ja sam uvek verovao u sebe i jednostavno, verujte mi, trenirao sam po 3 puta dnevno, po ceo dan sam trenirao. Kad dođem sa fudbala, ono što sam učio na treningu, ja izađem ispred zgrade, ima 3 klupe, nas 3 druga. Mi postavimo, uzmemo loptu i svako brani svoju klupu i igram fudbal po ceo dan. I jednostavno, to tako je, onda Bog, da kažem, bio na moj strani, jednostavno, ne možemo svi da uspiju u futbolu. Jednostavno, to je jako teško, morate imati karakter, da to mene Bog pogleda, ja sam napravio za meni lepu karijeru. Ponikao sam u Crvenoj zvezdi, prošao sve selekcije. U svim selekcijama kao dete sam bio prvak. Onda sam otišao u Kragovic, sa njima ušao iz druge lige u prvu, uvek pobeđivao. Onda otišao u Milicionar i s njima ušao iz druge lige u prvu, uvek pobeđivao. Sa Zvezdom osvojio 4 trofeja, bio kapiten, dao gol. U derbiju igrao velike evropske utakmice pred 100.000 ljudi. Igrao sam u Šahtjeru, osvajao trofeje, igrao sam u Wolfsburgu, tako da kažem, sve ono što sam do sada postigao, jako sam zadovoljan. Sada ste u trenerskim vodama, šef je nedavno rekao da očekujemo u ovoj godini makar jedan trofej, ako to nije prvenstvo, onda je
kup, kakva su vaša očekivanja i može li Radnički tog trofeja u ovoj godini? Pa moja najveća želja je kao trener da osvojim trofej. Jednostavno ja smatram da trener ne može biti trener ako nikad nije osvojio trofej. I jednostavno ja bih bio razočaran u sebe kao čoveka, u sebe kao trenera da nikad to ne osvojim. Jednostavno to je moj cilj, to je moja želja. Ja uvijek sebi zadam neki cilj u životu i želim da ga ostvarim. Jednostavno moja želja je trofej i bio bi najsrećniji da osvojim sa Radničkim. Iz mnogo razloga. Kažem, da budem realan, teško u ovom trenutku. Nažalost, meni je žao što je to tako. Jer smatram bi to bilo bolje i za naš fudbal. Da, jednostavno, ona ekipa stvarno koja zaslužuje da pobedi, treba pobedi, da se bude 50-50. Da nemaju privilegije ni Crna Zvezda ni Partizan, jer oni imaju najbolji igrače, najskuplji igrače. I jednostavno njima ne treba pomoć protiv manjih klubova na papiru od njih. Jednostavno, da trebalo bi ta titula jednom da ode iz Beograda, da će otići ikada, ne znam. Jednostavno, ovaj pogled od Kosovo Srbije, to jednostavno je postao nemoguće. Ali ja se nadam, kažem, da budem iskren, ne nadam se tituli, jer znam da je to jako teško, iz mnogo razloga. Ako možemo neki trofej u ovom trenutku da osvojimo, ja sam realan čovjek, ja kažem, bio bi najsrećniji da osvojimo kup. Ja bih umro sreće sad ovdje kad bi mogli da osvojimo titul, ali u ovom trenutku je to nemoguće. Ali da osvojimo kup je jako moguće, jer imamo kvalitet za to. U prošloj godini Radnički je promenio 6 trenera i stigao je do svog cilja, ono što je planirao. Možemo li ovu godinu da završimo sa jednim i da stignemo do cilja? Dobro, to nije pitanje za mene. Već je samo bitno da ja dajem svoj maksimum, da ja uvijek izađem iz mog tima najbolje što mogu, da oni odigraju najbolje što mogu i jednostavno sad da ću ja ostati ovdje do leta, do decembra ili još 5 dana, ne znam. To se ne zavisi od mene, naravno ja bih volio da ostane do kraja. Ali jednostavno meni je bitno da radim svoj posao kako treba, da Radnički igra onako kako ja to hoću, kako hoće navijači, da opet izađemo sljedeće godine u Europi i da, ako da, Bog osvoji me na trofeje, na drugima je ti koji seku tako, koji su sekli, smenili 6 trenera, onda kažem, ne znam šta da kažem, naravno da bih volio da ostanem, ali ne opterećujem se tim. Navijači sigurno tako nešto očekuju, za vrlo kratko vreme izgradili ste, čini se, pravi odnos sa navijačima i ljubiteljima fudbala ovde u Nišu. Pa dobro, ja sam takav, jednostavno, mene je teško voleti da me vole protivnički navijači. Prosto, ja sam toga svestan i jednostavno oni mene vređaju, pljuju, svašta pričaju, ali jednostavno, mene to ne zanima. Ja vidim sad, kad sam postigao protiv Voždovca, zamislite samo ovih sljedeći utakmicu na Voždovcu, sad će njihovi navijači me raditi. Ali jednostavno, ja sam takav, ja kad sam bio i ovde, tako sam vodio, na primjer, ovde Borac, pa sam vodio ovde Čukarički protiv Radnički. Sad sam za Radnički, a bio sam nekad trener u Voždovcu. Da li go, uradio sam što se uradio, znači jednostavno ja to ne radim, to je meni emocija, jednostavno ja kad počnem utakmica, ja sam skroz drugi čovjek, ja živim za pobjedu, jednostavno ja kad odigramo nerešeno, to je za mene poraz, ja cijelu noć mogu da spavam, ja sam onda nervozan 2 dana, jer uvijek sebe krivim, tako da kažem, imam lep odnos sad sa navijačima Radničkog, ja nisam ni očekivao da ću imati drugačije, jer ja sam rekao, kad sam dolazio ovdje, ja nikad nikog nisam uvredio, nikad nisam izašao ovdje pa se psovao sa navijačima i oni mene, oni kad su me vređali, ja sam čutao, ali sam temperamentno vodio utakmicu, to je njih iritiralo. Tako sad i vodim naš Radnički, kako se zove, želim da Radnički svaku pobedi i onda protivnički navijači me ne vole, što je sasvim normalno, jednostavno, ali onda pokazuju neki način da vredite. Ja kad gdje god da izađem da igramo neku utakmicu, oni zaboravaju da igraju protiv tog kluba, oni svi igraju protiv mene i svi žele mene na pobedi. Ali to je dobro, znači da vredite i onda na neki način skidem teret sa mojih igrača i ja znam, evo sad protiv Spartaka, pa sad kad budem gostu, ne znam ja da gostu, da ću ja biti taj na udaru, ali ja to volim, meni to prija. Ja što me više vređaju, onda ja sam stvarno sve jači i sve više verujem u sebe jer znam da više vredi. Neki dugoročni planovi kada je trenerski posao u pitanju, da napomenemo i to da ste vodili reprezentaciju do 20 i do 21 godine. Kakvi su dalje planovi? Sigurno da u glavi negde stoji možda i neka međunarodna scena. Pa naravno, znači moj prvi plan je da sa Radničkim završim započeti posao. Volio bih da ostanemo do leta. Ja sam tako i potpisao ugovor na godinu dana, sam potpisao ugovor. Sam takav napravio da u decembru mogu da idem. Da ja mogu da raskinem i da oni mogu da raskinu. Ako ja želim da odem, da mogu da odem. I da nemam obavezu ni ja prema Radničkom, Radnički prema meni. Kažem, ali opet kažem, ako bi bilo sve u redu, sve kako treba, ja bih volio da ostanem do leta, da ako da Bog da ostavimo jedan trofej. I onda naravno da kako se zove, odem u inostranstvo. Znači, naravno je moja želja da radim, da se dokazujem. Ja sam se ovdje dokazao, verujte mi, ja sam toga svestan. Mene je samo teško pohvaliti, ja sam kad bi nabrao igrače, koliko sam igrača napravio.
nego to u Srbiji za mene niko neće da kaže što sam takav kakav jesam, što mi je takav karakter i onda ljudi više vole da govore o trenerima i da ih hvale. Oni što samo klimaju glavom, a ja neću nikom da klimam glavom, ja sam takav kakav jesam i znam da to ljude iritira, a donekle ni pravi pošteni ljudi. Oni prepoznaju to meni da sam iskren, da jednostavno ja nikad neću da vas slažem, ja ću reći onako kako jeste, pa da se to vama svidilo, ne. Drugi bi to rekli, a ne smeju, i onda kad ja kažem, kaže, vidi ga, on priča. Ja kažem, pa i ti bi volio to kažem, samo što ne smeš, a ja smijem da kažem, jer ne zavisim niti od tebe, ni od koga, i zašto ne bih rekao ono kako jeste. Tako da, ćemo vidjeti, jednostavno moja velika želja da radim u inostranstvu, jer ove rezultate koje sam ja pravio sa klubom u Srbiji, ja bi sad u Kini zarađivao 2 miliona evra godišnje. A ovdje samo gledaj kako te sputaju, kako te omlažavaju, da te vređaju, ponižavaju. Jer jednostavno mi u Srbiji, Srbinu nikad ne možemo da oprostimo uspjeh. Oma smo ljubav na njega i samo gledajte kako da ga iskompromite. Ali jednostavno meni to ne zanima, ja znam koliko vredim, znaš šta sam sve uradio za sebe. I naravno da mi je velika, ogromna želja da radim u inostranstvu. Jer svaki bi mi neko rekao, ne da nikad neće raditi u inostranstvu, ja bi evo sad ustao da i otišao i pocepao diplomu. Jer nemam ja veliku želju da ja radim cijel život u Srbiji. Jer ja sam ovdje već 10 godina. Ne mogu ja više da napravim neke, ne znam ja šta, samo mogu da osvojim par titula. Eto, to bi mi još ostalo, ja sam vodio sve najveće klube, vodio sam Zvezdu, vodio sam Zvezdu. Vodio sam... Da, kako se zove? Vodio sam Crvenu Zvezdu, vodio sam Vojvodinu, vodim sad Radnički. To su 4 naša najveća kluba, su Zvezda, Partizan, Radnički i Vojvodina, ja sam od 4 vodio 3. Taj 4 ne bi nikad vodio, ni za 100 miliona. Znači, kako se zove? Vodio sam reprezentaciju do 20, vodio sam mladu reprezentaciju, znači sve nešto što sam mogao da radim ovdje, radio sam i tako da kažem, volio bi još da u Srbiji osvojim jedan trofej i onda posle tog trofeja da odim u inostranstvo i želim da osvojim se radnički trofej i posle toga da se opravim u inostranstvu, da im koliko mogu i šta mogu. Kakav je Nenad Latović ovako privatno, van sporta, van fudbala, šta je ono što voli? Pa ja ono što volim, pa naravno volim da provodim vrijeme sa svojim djecom, nažalost ne mogu da provodim vrijeme sa njima baš to kad ja to hoću, to je ono što me najviše boli, ali jednostavno, to je tako, jednostavno kad god imam svoje slobodno vrijeme provodim sa ćerkom i sa mojim sinovima, a ovako sam, naravno više sam što se kaže sa igračima nego sa porodicom. Jer porodica ne živi sa mnom, jer kako se zove, ja sam razveden i onda jednostavno oni su sa majkom, moja djeca sa majkom, onda ovdje kod mene kad god kako se zove, oni to mogu. I volim da posjetim njima svoje slobodno vreme, ja živim za njih, živim da sutra njima bude bolje. Su oni najveći motiv u stvari za uspehe i da se ide dalje? Pa jesu, kako ne, jednostavno ja želim da sutra moje djeca budu ponosne na mene, ja želim svoje djeci da pružim najbolje što mogu, svako za svoje djete smatra da njegove djeca služe više i ja ovo što radim, verujte mi za njih. Jer jednostavno, ja lično, što se meni lično tiče, ja mogu lepo da živim. Ja sam igrao fudbal i zaradio, ali nisam zaradio za njih. I sad sve što radim u životu želim da zaradim za njih, da ne zavisi sutra ni od koga. Želim da zarastu u prave ljude, da ih iškolujem. I jednostavno da mogu da im pružim bolji život, a za bolji život treba zaraditi novac. A ja za svoju djecu smatram da služim najviše. I trudit ću se i daću sve od sebe da im pružim to što ja hoću da im pružim. Hoće li biti ponosni na vas ukoliko tata osvoji kup sa Radničkim? Pa dobro, nisu ponosni na mene u svakom slučaju. Oni po cijeli dan gledaju, moji dva sina po cijeli dan gledaju moje utakmice. Onda koji sam igrao, čerka je jako ponosna na mene i kako se zove, i sigurno, nema šta, i da ne osim, oni su ponosni na mene, te kad bi osvojio, onda bi bili još ponosni. Dobro, mi očekujemo svi taj kup, pa nadamo se da će se i to desiti da je to dođe na čajer. Ako Bog da, ja bih volio jako. Hvala vam puno na gostovanju. Poštovani prijatelji, eto čuli ste, malo smo zagolicali znati želju vezano za šefa stručnog štaba Radničkog i vezano za samu ekipu, pa naravno ostaje nam da navijamo, budemo uz Radnički i da čekamo taj trofej u ovoj sezoni. Hvala puno.